Čekaj, sam ti ne podavče. Fuck. Šizenje ludenja. Jo, pazi konda. Baci prvo, je. Pa pomeri se. Pazi na kondu. Ostavite tu. Vadi sve sa disketu. Ajde. Ti vidiš da smo rastu. Da prekinem? Čule? A? Da prekinem? Da ga snimim nanuo. Ajde, čekaj malo da se uvadi. Ja sam stvari, Simo kesu. Snimaj vamo. Snimat poslije kad bilo tiše tamo. Snimaj vino. Evo vino kod mene, ajde uzimajte ili nas malo. To naš nije sluza jebate, pa nije. Čekaj bre, pomalo. Budala. Drži. Ovo si puknu kesu budala.